idemo testiranje koje ćemo pokazati ovde. Znači evo minus i idemo MOSFET-ovi 1595, 1596, 1595. Znači ovo je ispravan totalno. Znači evo ga. Znači ovo je ispravno. Svi fetovi su ispravni. Evo ovde kodovi. Da je to. Evo ga ovde. Znači to je to što sam snimao. I sad ću ti objasnim šta je šta. Ovo su senzori na motoru koji će da staviš. Znači svaki motor ima te senzore. Dalje šta imaš da povezuješ. Najbitnije je ovde gas ručka. I piše ovde handle, znači to je znači ručka, znači ovde ti je crna +5 -5 i ovde se kreće ovaj signalni se kreće od 0,8 do 4,23 volta. Ovo ti je 3 speed, znači ako budeš radio 3 speed, znači on ti sad ide crna sa brown 80% od njega, crna sa plavom je 120%, a inače ako ništa ne staviš, znači to je 100%. Ovde piše hide brake, znači povezuješ hide brake sa onom kočnicom što imaš. Ovo ti je alarm, ovo ti je isto brava koja povezuješ na plus i ovo ti je alarm. Evo ga, znači piše ovde alarm. Piše alarm. I ovde sad idemo na glavne ove žice šta sve znači ovo. Evo ovako, znači ovde imaš, bukvalno sve piše, znači sve šta god hoćeš. Znači imaš i svaki taj kontroler ima, piše šta je. Evo piše ovde. Ovo ti je za vraćanje u kontrasmeru. To se zove self learning. Ako počne da zuje ili bilo šta radi, znači uključiš, spojiš i on spoji senzore, upari senzore sa ove tri. U slučaju ako počne da zuje, znači prvo ti ide žuta, zelena, plava, znači ovu žutu ostaviš, plavu i zelenu promeniš ove dve i onda više neće da zuje ili ide na prazno. Znači to da znaš. I ovde ima uputstvo, znači kompletno ovamo, evo ti, znači ovde piše, sve obeleženo, znači ne možeš šta da pogrešiš. Ovde piše, samo da vidimo, Astem, nemam pojma, znači ovo ne znam šta je. Ja ovo nisam nikad ugrađivao, samo znam da svi koji su kupili od mene da im se po ovim džekovima samo ga udžekaju i to im je to, znači mislim bez, ako je crkao kontroler, znači samo ga udžekaju, bitno ovo da spojiš, znači plus, gde ti je plus, evo piše plus, ovde minus, to nemoj da, ako krene naopačke, bitno na ova dva da promeniš. Ali ovo je bitno da spojiš i ovde su ti žuta, zelena i plava, znači ovo je što sam ti pokazao da radi. Eto, to je to.